Poštovani gledalci, 11. izdanje emisije Priča se je pred vama. Nastavljamo praktično tamo gde smo stali, znači muško-ženski odnosi, šta se radi u realitima i tako dalje. Znate šta su naše omiljene teme. A light motiv ove emisije i ono sa čime krećemo zove se, u stvari može da se kaže u jednoj rečenici, ne zna se ni časni krst. Plivanje za časni krst u Srbiji ove godine dobilo je sasvim novu dimenziju. Kriza morala i potpuno odsustvo davno srušenog sistema vrednosti dobili su svoju simboličku sliku u dnevniku nacionalne televizije Srbije. Jedan od učesnika plivao je prečicom do krsta, verujući valjda da se i Bog može nasamariti. Nadrealnost ove priče pojačana je izjavom samog aktera koji nije video ništa loše u svom postupku. Kažu da je mlađi dečak doplivao prvi do njega. Nije doplivao, nije. Ja sam do njega doplivao i uzeo sam krst. Kraćim putem. Da. Ako nam je za utehu, u Srbiji plivanje za časni krst još uvek u ogromnoj većini slučajeva izgleda onako kako bi trebalo. Iz Bugarske su nam još pre nekoliko godina stizale ovakve slike. E sad, Igore, video si kako izgledalo plivanje za časni krst. Kaži mi samo, na početku, kako tebi... Čekaj. Nema šans. Pa kaži mi, video si facu. Znači, jel tebi deluje da ovaj čovjek zaista nije ništa pogrešno video u onome što je uradio, da nema nikakvu grižu savesti, ili nekako da je sebe u stvari ubedio da on zaista veruje u to? Mislim, kako ti je delovao? Ja mislim da je on imao misiju svoju u glavi. Tako mi deluje njegova faca, da on stigne prvi do časnog. To je vrlo bitna reč, znači to je taj atribut ili pridev koji bliže određuje tu imenicu, kako to zvanično glasi definicija. Znači, i on je čovjek, ja bih rekao po faci njegove, onako kako, da je on svoju misiju obavio. I on je uveren, vidio se i sam, da niko ne može da ga razuveri, da je on ništa uradio što nije kriv, ono što, da on uopšte nije u pravu, znači nema šanse da ga neko razuveri u tako nešto. Ono što je mene onako baš pozitivno iznenadilo, to je uopšte ta fora da je RTS se odvažio da uradi jedan tako, da kažemo, atipičan, nekonvencionalan prilog i da pusti izjavu čoveka zbog koga je po prvi put, ja mislim, u istoriji plivanja za časni krst poništena trka, pogotovo ovde u našem kraju. Zanimljivo opet da čovjek dolazi iz našeg kraja, a pričali smo u prošloj emisiji o Radošu Bajiću i o tome kako nas je on predstavio, izgleda da nije on mnogo pogrešio, pa hoću da te pitam, da li ti misliš da smo mi jedno društvo zapravo ludaka koje nema grižu savesti? Da si mi pitao sad za ovaj naš kraj baš ili inače? No inače, mislim da smo, da. Odgovor na tvoje pitanje, kratko rečeno, bilo da. Znači ovde sve, a o tome će govoriti i naša emisija. Znači ovde više nije ni bitno sad da malo uozbiljimo priču, ako uopšte ovako nešto možemo. Nema potrebe, jer videti vest da je čovjek varao u plivanju za časni krst, mislim, to je dovoljno smešno samo po sebi, nestvarno i nadrealno. Ali ajde, ako treba već da se komentariše tako nešto, kažem da je čovjek imao misiju, kao što mnogi ljudi vidim i oko mene, i u mom kraju, i u tvom kraju, a i boga mi i šire, imaju neku misiju. Pa kakvu misiju? Ne, zacrtaju sebi cilj. A to je drugo, nemoj da koristiš reč misija, mislim. I delo je uzvišeno nekako. Pa i dobro, ja mislim da je njemu to bio cilj. Mislim da je to za da stigne do časnog krsta bilo uzvišeno sad. Znači, stići do cilja, do uspeha po svaku cenu, bez obzira na način i na posledice. Pa nema veze, nekom staneš na želudac, nekom na glavu, ali stigneš do cilja. Ali to meni, pazi, na šta to meni liči? Generalno, mi smo svedoci da je decenijama unazad, kod nas, svi su svedoci, zapravo da je bilo, mislim, najvišeg stepena korupcije, lopovluka i tako dalje. I da nikad niko nije odgovarao. Vukli se neki ljudi nešto kratko po nekim zatvorima, ali generalno većini je čak i odšteta plaćena. I ono što je zanimljivo da su oni svi radili po zakonu. Kaže, pa i Hitler je radio po zakonu.
Tako da, hoću da kažem da nekako... Prilagodiš zakon i... To hoću da kažem, čovjek je rekao, čekaj, da li je negde možda pisalo... Da odatle mora da se... Da moraju odatle da krenu? Nije. Pa o tome, ti si sjajan prilog odradio. Zašto? Posebno je upečatljiv one zadnje sekvence. Vidio si kad sveštenik u Bugarskoj, u onoj Botev, mislim da je... Botevgrad, da. Botevgrad. Baca onaj, malte nešto nije bacio prvo u ruke čoveku, a drugo, impresionirano me čistoća fontane, šta je ono već neko mini bazenče, ne znam šta je. Tako da, ovo što je, da ti nisi napisao ovo, ja verujem da ja ne bih ni primetio na snimku šta nije u redu odakle čovjek plivo. I sad ne znam, već postaje diskutabilno, kako polako ide razgovor, ja sve više i više shvatam da je čovjek potpuno u pravu. Mislim, ne postoje pravila i on je našao rupu u pravilima i doplivao do časnog krsta. Dom zdravlja Medicus Universalis, 30 najiskusnijih specijalista i subspecijalista i najsavremeniji tehnološki standardi garancija su brzog i pouzdanog rešavanja najtežih kliničkih problema. Više od 20 godina Medicus Universalis je tu za vas. Neprekidno ulažemo u novu tehnologiju da bi naši pacijenti imali precizne dijagnoze i adekvatno lečenje. Dom zdravlja Medicus Universalis, Kosovska 24, Kruševac. Telefoni 037 410 950 i 037 443 455. Odaberite i vozite svoj Dacia model već od 8.100 evra uz 4 zimske gume i 5 godina garancije. Basara je jednom rekao da je pronalazak automobila označio trenutak od kada su nam nebitne stvari u životu postale neophodne. A Goran Bregović, poznatiji pod nadimkom Mjesec, ako ne znate zašto, Đura je to objasnio kod Ivana Ivanovića, pa pogledajte. Dakle, Brega Mjesec je rekao: stavi sliku i piši i pričaj šta god hoćeš. I tako i bi. Čitava plejada listova i portala, ako ne i velika većina njih, tako i funkcioniše. I kao što obično kažemo, i ne samo to, već otprilike od kad to Brega reče, pojaviše se nova zanimanja na radost mnogobrojnih rođaka i verne publike. Pojaviše se blogeri, administratori i pre svega reality igrači. Ovo poslednje mi do dan danas nije jasno. Kako ga opisati ukratko? Pa to su, u najkraćem, medijske prostitutke. Ako se pitate ko su makroji, makroji su im uglavnom mame i tate. Zašto kažem medijske prostitutke? Pa kako drugačije nazvati ljude koji su spremni da za pare prodaju svoju intimu? A zašto su mame i tate makroji? Pa zato što ih podržavaju da to rade, a u velikom broju slučajeva oni to i rade kako bi rešili mamine i tatine finansijske probleme. Zato mame i tate podržavaju da nekom budeš ljubavnica u realitiju, iako je u istoj sobi i žena. Jednako mami ne smeta da spava u istoj sobi, čak do samog kreveta u kome se ljube ćerka i njen dečko. A tu je u istoj sobi i eventualni ubica koga policija u sred realitija hapsi. Profesionalna kurva je takođe tu, kao i uživaoci narkotika, neki blažih, a neki, boga mi, onih ozbiljnijih. Mnogi od njih imaju šatro zanimanje, uglavnom su pevači i pevaljke, ali i Sinatra je bio pevač, čak mnogo ozbiljniji od mnogih, a zapravo je bio mafija. Oni koji nisu pevaljke ili singeri su reality zvezde. Oni više od pola života provedoše u realitima. Oni čak i imaju strategiju za reality. Ej bre. Pa posle kažu da se Srbija plaši epidemije malih boginja. Pa da sam Srbija, najviše bi se plašio epidemije idiotskih, nepismenih, neobrazovanih, frustriranih i iskompleksiranih zvezda realitija punih sebe koje se ne skidaju sa malih ekrana u nameri da svi obolimo od iste bolesti, koja se uglavnom tiče parapsihopatologije.
Postoje ljudi kojima kad vidiš oči shvatiš da taj neko boluje od reality voajerizma. To nije rekao Dostojevski, to sam rekao ja. Videli ste, ovaj prilog se otprilike naslanja na onaj tvoj prilog. Tačnije rečeno, želeo sam da pokažem da ajde čovjek uradio to što je uradio. Možda ima neku veliku želju da dopliva do... Ko zna kakvi su mu motivi bili. Motivi ovih ljudi, to ću tebi dati da prokomentarišeš koji rade sve ovo što rade. Prvo, da li se slažeš sa onim što sam ja uopšte prezentovao, to je neko moje viđenje trenutno prisutnih reality šoua. Da. Slika je pratila jedan, ali ovaj drugi, daj Bože da nije i gori od prvog. Pa najveći akcenat i najveća suština onoga što je rečeno i na što bih ja najviše pažnje obratio, to je uloga roditelja. Znači, onog trenutka, znaš kako, stvari dok ljudi jure za tom nekom slavom po svaku cenu, blamirajući se, praveći od sebe idiote i, da kažem, kockajući sav svoj dalji ugled u životu u tom programu, to je manji problem, dok je samo njihova uloga. Međutim, kada roditelj dođe i zapravo se pokaže da je roditelj taj koji je možda čak i smislio čitavu operaciju i uputio dete ka tom cilju, onda mi dolazimo zaista do jedne apokaliptične slike. Mislim zaista da je to najblaža reč koja se može izgovoriti. Ne znam adekvatnu reč osim apokaliptična slika. Znači da roditelji guraju dete u razvrat, u prevaru, u, ne znam, najgore sve što možete da smislite i da onda vidite zapravo kad roditelji dođu da oni još pojačavaju, dakle, bustuju, znači, tu sliku ludaka, poremećenjaka i ljudi bez ikakvog morala. Mene je, iskren da budem, ja vrlo rado, da bih uopšte znao, jedno je kad čuješ, recimo da čujemo tebe, desilo se to i to u reality, dobro, to je sad baš malo nadrealno, teško da mogu od tebe to da čujem, ali od nekoga. A drugo je kad vidiš sam. Ja sam sticajem okolnosti onako u prolazu prisustvovao trenutku kad jedna majka bukvalno u nebuloznim stvarima ne da opravdava, nego čak daje gas, ono što ti kažeš će, to je potpuno normalno, nije ona ništa kriva što se on zaljubio, što ona učinila to da njega razvede, da ovo, da ono, i ima apsolutnu svađu sa svima koji misle suprotno, ili koji misle da tako nešto nije u redu. I nevjerovatna stvar, ali čak i ne znam kako ti to vidiš, ja vidim odmah dole po onim SMS porukama ili već, postoji ogroman broj ljudi koji tako nešto podržavaju. Pa meni je... Verujem da će ovo što sam ja rekao da naiđe na ogromne i osude taj neki... Pa neće, jer u suštini naši ljudi se ponašaju poprilično licemerno, znaš. Kad ih pitaš, niko ne gleda, a kad se pokažu piplometri, onda svi gledaju. Mislim, meni je najgore od svega što, i ono što ja ne mogu nikako da shvatim, kako je moguće, a svi znamo da se najviše ti programi gledaju, da ih najviše gleda najstarija populacija, znači ljudi koji su stariji od 60 godina, što je generacija naših majki, očeva, baba, deda i tako dalje. Kako je moguće, šta njih koji su odrasli recimo u patrijarhalnom duhu, potpuno nekim patrijarhalnim porodicama, šta njih vuče ka tome da gledaju takve sadržaje? Imamo odgovor na to pitanje. Pa ne znam, meni je to recimo najgore i najporaženiji sam tada. Pa dobro, a šta ljudi da rade, mislim, šta... Pa čekaj, da gledaju kurve sa beogradskih splavova i narkomane i tastere, Ne, ja mislim da oni... špirove, Ne, ja mislim da oni imaju potrebu da razgovaraju sa televizorom. A to je onako baš ono... moment kada oni mogu da se prepuste čak i da neku psovku upute televizoru, odnosno mediju i tako dalje, i mislim da zbog toga. Mene više brine... A ne znam, znaš kako, ja mislim da je to, da kažemo, onako jedno olako shvatanje, jer gledaj jednu stvar, znaš u kakvim su oni okruženjima rasli, znaš kako smo mi vaspitavani. Jasno mi je, te si potpuno u pravu. Kako, čekaj, kako? Ne, meni ovo... To je isto, meni je mala razlika, recimo da, na primjer, sad zatekam roditelje gledaju to i gledaju porno film. Ja bi više razumeo da gledaju porno film, recimo. Dobro. Meni bi bilo nekako... A da li bi ti, pošto... Jasnije zbog čega to radi. Ne, s obzirom da si se u prošloj emisiji
malo posprdo sa onim, javite nam se ko želi da uđe u parove na ovu adresu. Mogu opet da se jave, pozivam sve gledalce. Dobro, Ovaj da te broj, pitam, samo da... da li bi Evo, ti- pošto me snima kamera, dobro. znači, dole ovaj broj što vidite na ekranu, javite nam se ako hoćete da uđete u parove. Znači, mi možemo da vas unutra ubacimo. Ili u zbirove. To, u zbirove. Žbirove. Da li bi ti ušao u reality? Recimo za neku, za kintu koja bi tebi završala Slušaj, posao. ja recimo, ja sam imao čak i, nisam imao ponudu, glupo bi to bilo reći, nego prosto, pošto ova šala ne ide tek onako, znači, nego jednostavno, u nekom krugu, sticajem okolnosti, imao si mogućnost da kažeš hoću ja. Jeste, imao sam mogućnost da kažem hoću ja, da uđem, ali naravno da se to nikad nije postavilo pitanje tako različito, mislim, pazi, nekad, recimo ono ranije, kad su bile oni prvi serijali Velikog brata i tako dalje, to je bila druga priča, razumeš? Znači, prvo to je trajalo, lupam, 2-3 meseca, znači, zna se kad počinje, kad se završa, znala su se neka pravila. Ovi sad reality programi su potpuno poprimili, znači, pečat našeg života ovde, znači jedno beskrajno mučenje, jedno beskrajno maltretiranje, jedno beskrajno blamiranje i jedan robovlasnički odnos. Znači, u onim starim reality, znači da ne sad bude kao sad ja nekako što morališem preterano ovde, u onim starim varijantama realitija možda i bih, recimo, razmišljao o tako nečemu i naravno čisto iz finansijskih razloga, zato što živimo ovako jadno i bedno kako živimo. Inače, u svakom drugom, znači, eto, opet iz tebe, možda bi došao u neku dilemu u onoj starom formatu. U ovom sada, pa mislim, čoveče, ovo je, pa ne znam, ono, pre bi, brate, išao, ne znam, ono, babe da zadovoljavam nego to da radim. Eto, odmah ti kažem. Prva magnetna rezonanca u Rasinskom okrugu. Najpreciznija, potpuno neškodljiva dijagnostika na najsavremenijem aparatu u Srbiji. I najmanje promene mogu se videti i preduprediti teže obolenja. Telefon za zakazivanje pregleda 037 202 372. Dom zdravlja Medicus Universalis Nestor. Hiperbarična terapija čistim kiseonikom smanjuje otok, bol, upale, ožiljke. Skraćuje vreme oporavka posle povrede i operacije. Ubrzava zarastanje rana, mišića, ligamenata i preloma. Čuva mladalački izgled i vitalnost. Povećava snagu i izdržljivost. Udahnite kiseonik punim plućima. Hiperbarična komora, Ribarska banja. Eurokar Stanić, generalni zastupnik za vozila Renault i Dacia, originalni delovi, ovlašćeni servis u garantnom i vangarantnom roku. Za vozila Renault i Dacia, kompjuterska dijagnostika i elektronika, kompjuterska reglaža trapa i tehnički pregled, kompletna registracija vozila i osiguranje, zimski pregled vozila, provera akumulatora, provera rashladne tečnosti, pregled vozila u 43 kontrolne tačke za 1 dinar. Servis i prodaja Kneza Miloša 94 Vrnjačka banja, telefon 036 619 044. Ko od Renaulta zna bolje da održava vaš Renault? Eurokar Stanić, tim koji misli za vas. Jedna od najčešćih tema domaćih magazina i portala van neizostavne crne hronike je transformacija tela. Ideal mršavosti i mišića postavljen je tako visoko u domaćim medijima da prosečan konzument nema šanse da mu se odupre. Imajući u vidu evidentnu razliku između ženske i muške psihologije, jasno je da ova telesna propaganda više pogađa žene. One postaju nesrećne jer imaju kilogram viška, strije od porođaja ili spuštenu zadnjicu. Neke od žena zapadaju u depresiju, dok druge očajnički pokušavaju izgladnjivanjem i teretanom da postignu ideal koji je medijski nametnut. Tekstova na ovu temu ima na tone, ali jedan od njih posebno je privukao našu pažnju.
Portal Noise objavio je članak pod nazivom "Ako i dalje ne verujete da je u životu sve moguće, njene fotke će vas uveriti." Sam naslov odmah nas priprema za bajkovitu priču sa srećnim krajem. No, umesto onoga "i živeli su srećno do kraja života", ovaj tekst se završava posve drugačije. Naime, srećna junakinja ove fitness bajke se razvodi i pronalazi svoju sreću u slikanju stomaka, stidnice i zadnjice i objavljivanju na Instagramu. Naša Angela Krikmor sada ima 160.000 pratilaca i 1000 lajkova. O, ima li veće sreće? Sada kada je prosvetljena, ona nam poručuje da se uspeh teško postiže kada ste u braku. Kao i sve uspešne žene koje su se rešile balasta muža i porodice, ona ima poruku za čovečanstvo. Pronađite svoj cilj, pronađite motivaciju, zapišite šta želite da postignete, napravite plan i samo napred bez odustajanja. Poštovani gledalci, kao što znate, jedna od omiljenih naših tema su muško-ženski odnosi i emancipacija žena. To je ovako jedna vrlo bitna tema i smatramo da vrlo je važno za napredak našeg društva da se i mi u našoj ovoj emisiji bavimo tom temom. Igore, video si prilog, mislim da je estetski doživljaj ovako bio izuzetan. Sad kaži mi, kako ti vidiš tu priču medijsku? Zoran Milivojević, psihoterapeut, ajde da kažemo, poznat našim gledalcima, je rekao da je ta priča krenula od serije Seksi grad. Znači da je od tog momenta su naše žene 40. godina, recimo žene srednjih godina, žene srednje starosti, kako već da kažemo, kad uđu 40, zna se da idu neke krize i tako dalje, ali sa serijom Seksi grad je počela frka. Znači tu je krenulo ono, znaš ti ideali, da je samo bitno telesno, broj kilaža, izgled i tako dalje, i taj jedan sulud odnos prema muškarcima i taj neka čoporativna priča kao mi žene sebe razumemo i tako dalje. I strah, da samo ne zaboravim, glavno, strah od starosti. Znači, to je zapravo fokus centar manipulacije. Mnogo sam stvari rekao. Mnogo pitanja. To što Hollywood uradi, obično se i dešava u nekakvim zabitima za 15 godina, u Americi za godinu, dve, tako otprilike, tako se neke stvari i dese. Nisu oni tek onako smislili seriju Seksi grad, nisu svi oni sponzori koji su sponzorisali seriju tek onako sponzorisali seriju, a tu se pojavljuju, boga mi, čista ekskluziva, ono, vrh vrhova, što se tiče parfema, inače modne industrije i tako dalje i tako dalje. Pazar nije tu pratilo tu seriju, onaj film Đavo nosi Pradu i tako dalje, koji možda i najbolje odslikava nešto o čemu smo pričali malo čas, šta su sve ljudi spremni, odnosno da li ste spremni prodate dušu da biste kao navodno uspeli u životu. Očigledno da neke žene jesu spremne da prodaju i dušu da bi navodno uspeli u životu, pa ako već nisu ko mladunice, onda da uspeju kao, kako se to zove, milfare. Jeste, milfače. Milfače. Možda grubo rečeno, ali nikako drugačije ne mogu da kažem ako neko želi da se u 40. godinama na bilo koji način takmiči sa nekim koji ima 20 godina, meni to ne bi palo na pamet. Razumem žene, donekle, iz jednostavnog razloga što muškarca kako ide godine, pa znate uopšte ne mora da bude lep, šarmantan, pametan, bogat, ovo ili ono, već šta, i njemu ti, znači, preko 40, pa to super, tek onda si u pravoj formi, kako kažu. A, s obzirom da se ta granica za žene spustila i da se žene tretiraju isključivo kao objekti, a ne kao živa bića koje znaju da budu vrlo atraktivna, privlačna i u 40. To su same su krive što je to tako, nisu krivi muškarci, nego su one same krive, to je možda priča za neku drugu emisiju, onda i razumem njihovu potrebu da rade ovo što rade. Pa gledaj, ja bi, što se mene tiče, recimo, mene nije tako bilo uvek, ali mene recimo više privlače žene koje su malo zrelije, znaš. Dobro, ti si malo čas rekao ovo za babe, tako da se... A ne, pa nisam mislio na to, dobro. Šalim se, da. Ne, nema veze, kako god. Ali, recimo, šta ja znam, na primer,
shodno godinama, šta znam, mislim da, nemam pojma, znaš šta sam u stvari htio da ti kažem sad vezano za godine? Ja sam čuo da, recimo, sve su češće varijante tih veza gde žene imaju, recimo, 40+, a... Muškarci imaju mnogo manje. Da, recimo, 20, 22, 23, 24. To je opisano i u narodnom Da je izreku. sve češće kod nas. Ono, recimo, majka, na primer, neke devojke koje, recimo, tek završila srednju školu, ono, ima vezu, šemu sa njenim drugarom. Gledaj sad Vidi drugara i Kemu Ne, zajedno u ali to gradu. nije ništa novo. Veruj mi, kao što u staroj Jugoslaviji nije bilo homoseksualaca, jer se o tome nije pričalo, tako sam i ja pred, 25 godina čuo da je taj indeks... Možeš da kažeš da je to bilo u istoj meri... Ne, nije, ali je i tad, od pre 25 godina, znači četvrt veka sam čuo izreku idealna veza je kad on može, a ona ume. To je to što si ti opisao. Ali sada se vratimo na ovu priču koja je za mene izuzetno zanimljiva. Znači, žena je zapravo, poruka je da je žena počela da živi tako što se razvela, tako što je smršala i onda, a potvrda njenog života je broj lajkova i pratilaca na Instagram. Tako je. Znači, to je suština priče. Ako je to suština priče u njenim godinama, nekad su se žene u tim godinama hvalile kako su toliko i toliko dece izvele na put, pa je normalno da ti telo prati to, ali što ne znači da nisi atraktivna. A i šta će ti neko kome nisi atraktivna takva kakva jesi? Mislim da to ima svoju pozadinu priču u onoj priči, to sam ti već ispričao u jednoj drugoj emisiji, ali ajde, kratko ću. Amerikanci plasirali Zapad, taj Truli plasirao tu priču i to je postao kao zakon, nepisani zakon. Znači, šta radi žena ako ne ide na studije? Ona gleda da izgleda lepo, da se uda što ranije, da rodi jedno dete, razvede se, uzme alimentaciju, a to su vrlo ozbiljne i ogromne stvari na zapadu za razliku kod nas, uda se drugi put, rodi drugo dete, uzme drugu alimentaciju i otprilike negde od 27. 8. godine počinje da živi uredno situirana sa 2 alimentacije, može da se plaća i služavka i neko ko će da pazi na to 2 dece, a ona živi život punim plućima. Proverljiva stvar, ne pričamo uopšte gluposti. Ja sam samo hteo da kažem da iznesem to ime te novinarske veličine koja je napisala, recimo, taj tekst, ili ga priredila svejedno, verovatno je to prevod, samo adaptacija, Ljubica Krstić se zove, portal Noise, ona, recimo, često ratuje sa ovim Milivojevićem, psihoterapeutom. Koji ima, neko će reći konzervativnije, ja ću reći normalnije. Pa da, dobro, on nekad iznese neke šokantne stavove, ali vidio sam da ima serijal tih tekstova, tako, i, mislim, naravno, nije, da kažemo, ništa loše u tome što je neka žena pronašla sebe u nečemu, ali način kako iznet taj tekst, a to je veoma često u našim medijima. Kao putokaz. Kao putokaz, bukvalno. Šta bi drugi, sad bi sve žena žene... koja je doživala prosvjetljenje time što se razvila, smršala i ima pratice na Instagramu. Nemilice slike. Sad, samo da poentiramo sa sledećom pričom. Znači, brak praktično u novonastalim okolnostima gde društvo, mediji, jednostavno potpuno nas bombarduju tim idealom. Znači, da je žena samo ako je, ne znam, mršava, ne znam, zadnjica mora bude dignuta, ne sme bude spuštena, znači ima tu tačno kako to mora, inače, kakvi to, bacite, vodite u gasnu komoru, ne znam šta. Znači, kako, recimo, ti vidiš, kaže, ključno je za brak da se oko fundamentalnih stvari ljudi slažu. Ali šta ako se te fundamentalne stvari promene? Recimo u nekoj 38. 9. 40. kao što se desilo u slučaju ove žene. Šta onda? Pa ništa, onda razvod, operacije teretana i slikanje za Instagram. Pa šta drugo mislim? Ali šta da radi muškarac sa 30.000 dinara u Srbiji ili 25, recimo, jednostavno šta, da može da bude mlađi, ne može da bude... Pitaš me pitanje na koje sam posebno osetljiv, jer kad sam ja bio klinac, šetali smo ovde jednom ulicom koja je mnogim ljudima poznata u Kruševcu, zove se Zakićeva ulica, i tad je još išla ta priča, nemam dovoljno para da bi imao lepu devojku.
tad je išla ta priča, kad sam ja bio klinac. Znači, ništa novo se nije dešavalo, to je možda poruka ovim klincima ili oni mlađoj generaciji koja eventualno gleda ovu emisiju, nema ništa pametnije da radi. Ta priča je toliko trula da meni se stvarno kosa diže na glavi. Ukoliko im trebaju pare da biste imali devojku, nemojte nikada imati. I sutra dan ženu. Dobro, ti pričaš o ovoj romantičnoj strani. Ne, i sutra dan ženu. Ne, ja pričam o ženi. Mislim, o ženi s kojom si u braku i koju su u 40. godini promene prioriteti. Ne, sad da ti kažem jednu stvar. Prvo, ja nisam neko ko je merodovan, ja da živim u vanbračnoj zajednici otprilike neki skoro će 20 godina, tako da nas tu ne vežu nikakvi papiri i kažu skupi razvod nego sam brak. To je prva stvar. Druga stvar, treba čovjek bude, mislim, ne zna se, možda se nekoj ženi zaista, nekad je razvod stvarno neminovnost kad se prioriteti muškarca ili žene promene, sve jedno je, ali ako su i ole pametni, i ole normalni, i ukoliko su okrenuti nečemu čemu brak posle toliko godina treba da bude okrenuta, to su pre svega deca, onda verujem da neke druge stvari postaju apsolutno nebitne. Laboratorija Medicus Universalis. Vrhunski medicinski biohemičari i mikrobiolozi uradit će za vas kompletne laboratorijske obrade krvi i urina, briseve grla, nosa, uretre, kao i kulture urina i ejakulata. 037 202 372 i 037 443 455. Laboratorija Medicus Universalis. Tuš bi bio odličan kao opcija ako bi se zabavljao sa sirenom. Ipak, u novom Dacia Sanderu odlučili smo da dodamo Media Nav sistem, jer je zapravo koristan. Novi Dacia Sandero, šta više dodati? Medicus Universalis Kraljevo. Primarna zdravstvena zaštita, pregledi lekara opšte prakse, medicine rada, pregledi za vozače, specijalistički pregledi iz gotovo svih oblasti medicine. Savremena oprema i pažljivo odabrani stručni kadar. Medicus Universalis Kraljevo. Cara Dušana 80 036 233 533. Osteoporoza je generalizovana metabolička bolest kostiju, kao rezultat čega dolazi do kvantitativnih i kvalitativnih poremećaja kostiju, pa kosti postaju retke, krte i lako lomljive. Znači, svrha prepoznavanja ove bolesti i dijagnostike je upravo sprečiti, na vreme dijagnostikovati bolest i sprečiti nastanak preloma. Osobe koje najčešće obolevaju od osteoporoze su svakako, javljaju se kod ženskog pola, starije životne dobi, odnosno kod žena kod kojih je nastala rana menopauza. Rana menopauza je svaki prekid ciklusa pre 45. godine života, pa su uglavnom žene kod kojih je ovaj prekid nastao prvi kandidati za dijagnostiku osteoporoze. Da bismo razumeli osteoporozu, kako ona nastaje, onda moramo znati da u kostima postoje dvije vrste ćelija, osteoklasti i osteoblasti, odnosno jedna vrsta ćelija koja gradi kost i druga vrsta ćelija koja razgrađuje kost. Kosti se, formiraju od samog, još i u vreme intrauterenog života, odnosno kod djeteta dok se nije rodilo, sa rođenjem i rastom dolazi do povećavanja koštane mase. U mlađoj životnoj dobi je, pošto sam rekao da postoje dvije vrste ćelija, viša je izgradnja koštane mase nego što je njena razgradnja, kao rezultat čega imamo rast osobe i postizanje maksimalne koštane gustine u nekom uzrastu od 22 do 25 godina, kada su kosti najkvalitetnije.
u tom periodu i u tom dolazi do uravnoteženja procesa izgradnje sa jedne strane kosti i razgradnje sa druge strane kosti i ovo traje u narednih 20 godina. Pa prema tome kod osoba, znači starije životne dobi, znači odnosno preko 50 godina, dolazi do povećane razgradnje kosti, pa se kosti razređuju, postaju retke, krte i lako lomljive. Ovo je posebno izraženo kod osoba ženskog pola kod kojih je nastala rana menopauza. Možemo reći da je to masovna bolest, da oko 10% svetske populacije ima osteoporozu. Do ovog saznavanja se dolazilo zadnjih godina, jer ranije nismo imali aparate koji bismo adekvatno merili i odredili, tu i dijagnostikovali ovu bolest, kako u svetu, tako i kod nas. Kod nas je do skoro bilo vrlo mali broj ovih aparata kojima se meri koštana gustina i određuje nastanak osteoporoze. Ono što je važno da svaka druga žena i svaki 7. muškarac preko 50 godina je u riziku da ima osteoporozu i taj rizik za nas je veliki, jer kao rezultat nelečene osteoporoze javljaju se prelomi oko 20% na pršljenova i u oko 15% na vratu butne kosti. Kako doći do dijagnoze osteoporoze? Prvo što u svakom slučaju treba raditi je da lekari u primarnoj zdravstvenoj zaštiti razgovaraju sa pacijentima i da prepoznaju faktore rizika koji mogu nastati, koji mogu dovesti do osteoporoze. To je svakako dobro uzeta anamneza i urađen klinički pregled i procena dispozicije da li data osoba ima faktore rizika za osteoporozu, a faktore rizika su sve ono što smo prethodno govorili, rana menopauza, rana prelom, upotreba određenih lekova, postojanje nekih endokrinoloških bolesti i tako dalje. Ono što je karakteristično za osteoporozu da je to nema bolest, u tom smislu podmukla, ne daje neke određene simptome. Kada se simptomi jave, onda je to obično bol, ako je nastao kao posledica nekog preloma. Zbog toga je vrlo značajno misliti na ovu bolest, jer nas simptomi neće dovesti na pregled, nego razmišljanje o tome da li imamo neke faktore rizika ili ne. Jer obično bol koji nastaje kod osteoporoze je nastao kao rezultat preloma određene kosti. Zbog toga, ako se uglavnom javljaju ovakvi bolovi, onda mi takve pacijente šaljemo na rentgen, da bismo uradili rentgensko snimanje i obično se na tim rentgenskim snicima uoči ili razređenje koštane mase ili fraktura, odnosno prelom određenog segmenta. Kao što sam rekao, najčešći prelomi su na lumbalnoj kičmi i na butnoj kosti. I na osnovu toga onda pacijente treba uputiti na ovaj pregled. U dijagnostici osteoporoze treba uraditi neke laboratorijske analize, odnosno analize metabolizma kosti. Pre svega treba odrediti vrednost kalcijuma i fosfora u krvi i u urinu, nivo vitamina D, ispitati funkciju nekih žlezda tipa paraštitne žlezde, odnosno žlezde koja je direktno odgovorna za kosti i pojačana njena funkcija može dovesti do razgradnje. U tom slučaju se ne bavimo lečenjem primarne osteoporoze, već se bavimo lečenjem paraštitne žlezde, jer je osteoporoza u ovom slučaju samo posledica, a uzrok je upravo poremećaj funkcije paraštitne žlezde. Zlatni standard, odnosno jedini pravi način i jedini način na osnovu koga se smeju prepisati lekovi je dvostruka X-zračna osteodensitometrija, odnosno takozvani DEXA pregled, gde se vrši snimanje kičme, lumbalnih delova kičme i vrata butne kosti. To su upravo ona mesta u kojima smo rekli da se dešavaju prelomi. Pored ovog pregleda postoji neke druge vrste pregleda, ali one služe samo kao, da bismo odredili, odnosno regrutovali pacijente koji su nam važni za ovu vrstu pregleda, odnosno za DEXA pregled.
Znači, DEXA pregled je, da kažemo kakav je to je pregled koji je, znači, rentgensko je snimanje, ali su zračenja prilikom ovog snimanja 100 puta manja nego prilikom klasičnog snimanja rentgena, jer su aparati savremeni, digitalni, tako da je doza koju pacijent primi vrlo mala. Pregled je, znači, zlatni standard, to znači da je pouzdan i jedini pravi način za pregled osteoporoze, kratko traje, potpuno je bezbolan i, znači, na osnovu ovog pregleda mi određujemo strukturu kosti i procenjujemo, znači, koliko su kosti razređene u odnosu na neko stanje koje bi bilo normalno za osobu određene životne dobi. Znači, pošto, kao što smo rekli, da se, znači, čovek sa starenjem dolazi do narušenja koštane gustine, to narušavanje do 10% je dozvoljeno i to smatramo u nekom, znači, u tom nalazu kojem nađemo na osteodezitometriji do 10% smatramo nekim normalnim nalazom, jer je to neka odstupanja kod određenih osoba i su dozvoljena. Odstupanje od normalnog nalaza u vrednosti od 10 do 25% je, to stanje nazivamo osteopenijom i to je neko prelazno stanje između ovog normalnog i bolesti koje se zove osteoporoza i kada su koštana gustina narušena preko 25%. Znači, svako razređenje kosti preko 25% je osteoporoza. To je ono stanje kada treba krenuti sa lečenjem. Znači, sa nekim jačim lekovima. Znači, kalcijum i vitamin D mi uključujemo i kod osoba koje imaju osteopeniju, odnosno gdje je gubitak između 10 i 25% i tu su dnevne potrebe osobe oko 1000 mg kalcijuma dnevno i 1200 internacionalnih jedinica vitamina D dnevno. Kod osoba kod kojih je dijagnostikovana osteoporoza, prvo što treba da uradimo, to je treba da uradimo dodatno, znači, neke laboratorijske analize, to su one analize koje sam prethodno rekao, znači da se odrede vrednosti kalcijuma iz fosfora u krvi i urinu, da se uradi nivo alkalne fosfataze, da se vidi koliki je vitamin D u krvi i da se ispita funkcija paraštitne žlezde. Ako nam ti rezultati pokažu da, znači, na osnovu tih rezultata ćemo mi se kasnije u terapiji odlučiti koju vrstu leka ćemo dati i koliko ćemo dati kalcijuma, koliko ćemo dati vitamina D i koji preparat ćemo dati za lečenje osteoporoze. Glavni preparati, odnosno, postoji više lekova za lečenje osteoporoze, ali zlatni standard, odnosno, je upotreba tih lekova koji su iz grupe bifosfonata, koji se daju pacijenti koji se daju obično jednom nedeljno, jednom mesečno ili jednom godišnje, to su lekovi koji su u obliku tableta. Pored toga postoje lekovi koji se daju intravenski, odnosno ampule, koje se daju jednom u 3 meseca ili jednom godišnje. Znači, i ono što treba očekivati da upotrebom adekvatne terapije za godinu dana dolazi do zaustavljanja razgradnje kosti i do poboljšanja koštane mase za 2 do 3%. Kontrol, zbog toga obično kažemo pacijentima da posle prvog pregleda dođu na kontrolni pregled za godinu dana, jer se kosti sporo troše, a sporo se i prave, pa tako da nema svrhe raditi češće preglede. Pregledi se obično rade godišnje, tako da ćemo ukoliko, znači, za godinu dana dođe do poboljšanja, u zavisnosti od tog nalaza, da li je to, znači, spalo ispod onih 25%, onda isključujemo lek, a ako je i dalje iznad 25%, produžavamo terapiju. Terapija može da traje 3 do 5 godina, obično posle toga se napravi neki prekid u terapiji za godinu dana, a posle toga ako su koštana gustina toliko narušena, onda možemo da krenemo ponovno sa uključivanjem ovih lekova. Ono što je potrebno u organizmu, znači, svakako to je fizička aktivnost, jer sa fizičkom aktivnošću poboljšavamo malo, znači, prokrvljenost i cirkulaciju, samim tim i metabolizam kosti, i da se unosi pravilna ishrana, znači,
nekorištenje cigareta, kafe, duvana, sve su to faktori koji utiču na koštanu gustinu i svakodnevno unošenje dovoljne količine kalcijuma i vitamina D. Količina kalcijuma, to su prevashodno, znači mleko, mlečni proizvodi, zeleniš, riba, boravak na suncu i znači fizička aktivnost, odnosno svakodnevna neka upražnjavanje nekih vežbi ili neke fizičke aktivnosti, to je sve ono što će preduprediti, odnosno smanjiti mogućnost razgradnje kostiju i nastanka osteoporoze.